posetioci mogu videti izložbenu celinu cveće sadnice i opreme za hortikulturu. Ponudi su naravno sezonsko cveće, ovo prolećne vrste, imamo četinara, imamo sobnog cveća, imamo opremu za hortikulturu. I drugi deo, za one koji nisu preveliki ljubitelji cveće, to su med, zdravstveno bezbedna hrana, tako da sigurno mogu nešto sa sebe slatko kupiti. I eto, već planiramo sledeću cvetnu pijacu da organizujemo i sledećeg petka i subote, to su 13. i 14. maj, isto naravno na platovu ispred Svensa, za sve oni koji ne stignu ovaj vikend da dođu i sledeći put.